Može gucati, a?
Sad obuvaj čarap. Čekaj da je malo ubrijem čarap. Ovo ruke? Još nije baš ovo. Ne, daj, sam im lakše to suši. Ne, lakše suše čarape. Kad treba brzo, neće, ja tako sušem čarape. Kad treba brzo na posao, a ja mokre čarape. Sve kad se desi, na štrik. Ne, za 5 minuta su. Sada je druga ima. Ovo, ide. Topa. Ne treba je. Ne pobjedi to. Kako je isto? Ne, samo na vrhu bilo, gdje je veliki prst. To je bilo važno. Ne, pa to je natrešno, zaboravljeno. To je natrešno. Prvo ide sam. A to su je kapite. Baš tako. Svi oni planiraju, a ja rad. Podnio sam je. No šta, sad ideš samo spojiti. To je... Sam tako sjeti da nema ovdje. Pa kako će ti trati? Nikad ne mogu čeliti. Čekaj, ja stavim.